Nije bilo baš lako. Luna i Marko dokazali su da je njihova ljubav jača od svih prepreka i neprijatelja, a sada će biti krunisani bebom. Đoganijeva nije mogla da izdrži, pa je uprkos nagovaranjima da ćuti dok ne uđe u 3. mesec objavila vest u 4. nedelji trudnoće. Za ovu trudnoću Luna se hrabro borila. Svi znaju da je pretio rak grlića materice, kao i da su lekari bili zabrinuti za njeno zdravlje. Ona je po izlasku iz realitija priznala da ginekološki problem koji ima zahteva operaciju i da nije nimalo jednostavan. Otkrila je da se ne osjeća najbolje, da će imati intervenciju jer situacija nije ni malo naivna, ali se nadala najboljem i želja joj se ispunila. Da ta intervencija nije prošla kako treba, možda nikad ne bi mogla da postane majka, prenosi izvor blizak pevačici i blogerki.